Mile, saslušaj me, Mile. Stvar je ozbiljna. Šta je govori? Obećaj mi da nećeš poludit. Stipe, ako nisam do sad poludio, neću govori. E, malo prije sam šeta po selu, išao sam do Ljube, ostao mi je ključ kod njega u kancelariji. Ma govori, za majku Božju, govori! Vidio sam Zdenku i Svetu kako ulaze u njegovu kuću. Šta Svet? Ja, Mile, ne znam šta je među njima, ali ti moraš otići tamo. U kuću. Mile, molim te, Mile. Sad nije. Ne ludu, ne ludu i Mile, moraš mirno i staloženo. On vidi. Mile. Ko je Mile, gavrat, tipe, molim, pusti!